Da vas pitam nešto. Kako biste reagovali, pravi se trotoar tu, ako bi sekli ove platane? Pa nama ne smetaju baš dobro nam došli. Ne, ali je to dobro da... Ali vjerovatno će da se čuti. Smeta samo ako prave tamo naš... Tu će da ide trotoar. A korenje se podiglo tamo? Pa jeste, podiglo se, znaš, ono, ne samo što se podiglo tamo, znaš, nego i ti. Ja, ovo drvo tu viš. To je isto od tu. Jel da? Znaš, tako to će, da. To će kad poraste nekad, kad nas ne bude bilo. Pa to će se čini. A ovo je mnogo staro, jel da? Staro je to, ovo je, to smo mi sadili još kad smo se selili. Znači ima 40 godine. Starije od vas ili nije? Ima 35 sigurno. Pamtite vi? Pa mi smo ga sadili tu, znaš. A vi ste sadili? A mi smo sadili, ima se još na dole. Još, ali posle se seko se. Znači vi ste ih sadili? Pa da, znaš, tu komšije i ovo. A to, tako su vam rekli ili bila vaša ideja da sadite? Pa nije nego tada, znaš, kako ti je, tada nije bilo ni trotoara, ni ništa, znaš, i onda smo ove naše... Pa dobro, kao neko ko je to sadio, pretpostavljam da imate svoj stav. Da ti kažem, što se mene tiče, ja ne bi sekao jer nam koristi. Znaš, kao senka iza vozila i ovako, znaš. Ali kad pogledaš dole, znaš, teško će da naprave trotoar.